sve im ide kao ladna voda i to je dobra prilika da najavim moju sljedeću gošću, Jovanku Ćirković iz Srbija voda, odeljenje Čačak. Dobrodošli, Jovanka. Normalno je da se vi nađete ovde u banji. Suština postojanja svake banje je dobra voda. Da li je ova ovde u Atomskoj tako dobra? Pa evo da, jeste. Mislim, ja ću reći sada nešto što će možda da čuju i gledaoci i prisutni, da banja Gornja Trepča je jedna od retkih banja koja posjeduje vodnu dozvolu. To se ne pominje tako često, ali evo ja ću reći zašto je to važno i ovo što ste me pitali, kroz tu vodnu dozvolu zapravo sve je regulisano. I način korišćenja i obim korišćenja te vode i njena upotreba i ispuštanje tih voda posle u prirodu. Znači, apsolutno sve ovo danas što vidimo ovde u Gornjoj Trepči, ovu lepotu, ovako kako je sređeno, negde stoji jedan mukotrpan rad koji je tehnički tačno odrađen onako kako treba po zakonu i po propisima koje propisuje pre svega Zakon o vodama. I ono što je još važno, to nije trajna dozvola. Ne, to nije trajna dozvola, upravo iz razloga zato što se radi o jednom prirodnom resursu koji je promenljiv i dosta tu učinilaca učestvuje, tako da vodna dozvola se izdaje uvek na određen period, ni za jedan objekat nikada nije trajna. U njoj se propisuju određeni uslovi korišćenja, znači svaki subjekt koji koristi tu vodu ima neke propisane zadatke koje mora da ispunjava dok traje ta vodna dozvola i to je to što stalno onog korisnika tera da kontroliše tu vodu, naravno na zadovoljstvo svih nas. Ovde smo pričali o banjskoj vodi, a šta je sa ostalim vodama u vašem kraju? To se apsolutno odnosi na sve vode, na sve vode pa i na termomineralne vode. Banja Gornja Trepča, naravno, koja ima ovu termomineralnu vodu, koja je proslavila ovu banju i proslavljaće je, nadam se, i dalje zbog izuzetnih karakteristika te vode koje se koriste u terapeutske svrhe. Ima posebno, znači, zadatak da stalno o tome brine i verujte da je to bio jedan mukotrpan rad doći. Vodna dozvola, kada se kaže, to je eto tako kao i svaka neka dozvola, ali iza toga stoji pečat, ali iza toga stoji gomila dokumentacije i ne samo dokumentacije, nego zaista urađenih stvari ovde na terenu. I mora da se poštuje. Mora da se poštuje. Evo vidite, sve ovo je uređeno, počevši od ovog ovde potoka koji je, znači čak je i to nešto što morate da uredite, i površinske vode i ona kišnica koja padne. A o mineralnim vodama već to je jedna posebna priča. Kakava je voda, kratko mi recite, na Moravi zapadnoj? Pa Zapadna Morava kao velika reka, jedna, znate, od sastavnica Velike Morave je reka koja prima u sebe neke otpadne vode na svom terenu. Pa je tako. I to je tako i nas sigurno kao državu čeka jedan ogroman zadatak u budućnosti oko uređenja kvaliteta i svega toga što se tiče voda. To je neka oblast koja je... Sad sam htio da vas pitam, da li je bolje zahvatiti moravsku vodu odozdo ili odozgo, ili kad duva vetar ili kad je bez vetra? Sve zavisi od raspoloženja. Od onih uzvodno, kako se ispušta, koliko se te vode cene. Bilo bi dobro da zaista volimo vodu i da je jako poštujemo. Zaista, ona nam to vraća mnogostruko. Nismo nekada svesni šta sve radimo. Hvala vam, Jovanka. Ja sam postavio ovo pitanje samo zato da bi napravio duhovitu najavu za sledeću pesmu.